potpisivanju ovog protokola, Socijalistička partija Srbije pokazuje da je uvek bila i biće faktor stabilnosti ne samo na Republici, nego i ovde u Pirotu. Mi smo stranka koja zastupa interese svih građana Srbije, a nas opštinska organizacija ovde u Pirotu zastupamo stranke, mišljenje i ono što mogu da kažem svih građana opštine Pirot. Socijalistička partija Srbije potpisivanje ovog sporazuma pokazuje da misli za Pirotčane i za Pirotčance u ovom gradu i da samim tim saradnjom sa Socijaldemokratskom strankom, koja je nova stranka ovde kod nas u Pirotu, pokazuje da imamo i onu slobodu, znači opšta situacija ima slobodu, da samo odlučuje s kim će da saradimo u Kalinu. Mislim da smo napravili pravi potez, da imamo stabilnu skupštinsku većinu i da će ovo trajati do kraja mandata. Slažem se sa mišljenjem predsednika opštine da će verovatno ova skupštinska većina pobediti na sledećim izborima.